uspjećemo i među 10 i 12 dana da napravimo cijelu aranžman. Brat, Barjan. Dobro. Radili. Od prethodnog viđenja urađeno je 245 analiza, od kojih je 81 pozitivno. Do sada potvrđenih na COVID-19 je 384. Što se tiče sa stanjem u 12 časova, ovo je poslednje podaci, ali sa stanjem u 12 časova hospitalizovanih slučajeva je ukupno 203, 14 u Kliničkom centru Vojvodine, 18 u Kliničkom centru Niš, 16 u Kliničkom centru Kragujevac, 12 klinickama za infektivne i tropske bolesti, u KBC-u Dragiša Mišović 131 i klinika za pulmologiju Kliničkog centra Srbije 10, opšta bolnica Valjevo 2. Ukupno na respiratoru je 24, 4 u Kliničkom centru Vojvodine, 4 u Kliničkom centru Niš, 4 u Kliničkom centru Kragujevac, 9 na klinici za infektivne i tropske bolesti, 2 u KBC Dragiša Mišović, 1 na klinici za pulmologiju. To je situacija. Kapacitet zdravstvenog sistema za smeštaj bolesnika koje zahtevaju bolničko lečenje, ne možemo da on kažemo u ovom momentu tačan broj, ali tačno je razrađen zdravstveni sistem kojim prioritetom i kako se vrši prijem u svim našim gradovima. Ali taj kapacitet se broji u hiljadama. Kolega Kom o tome zna detaljno, ali da vas podsjetim da i za vreme pandemije gripa 2009. godine više od 6.000 ljudi je bilo hospitalizovano. Što se tiče spominjanja sajmišta kao potencijalnog mesta za smeštaj osoba koje su pozitivne, to su one osobe za koje je do sada bilo predviđeno da budu u kućnoj izolaciji, čija klinička slika je blaga, ali za koje je potvrđeno da su pozitivni na ovaj virus. Znači, uslovi će da budu, kao što je već rečeno, mnogo bolje nego što to izgleda na prvi pogled. Te osobe će moći i međusobno da komuniciraju, pričaju. Pitali su me danas da li će moći da imaju mobilne telefone. Da, sigurno, da se shvati da će to da bude jedno mesto gde će da budu osobe koje su pozitivne na ovaj virus i da će da borave jedan vremenski period dok ne budu negativni rezultati, znači dvostruki negativni nalaz u periodu od 24 sata i u tom momentu kada se procene da su bezbedni za dalje širenje infekcije, onda će da se vrate svoje kuće. Znači njihovo kliničko stanje u onom momentu kada budu tamo upućivani nije takvo da zahteva hospitalizaciju. Oni će imati zdravstveni nadzor, tamo će da budu zdravstveni radnici, međutim, ukoliko neko od nas u narednom vremenskom periodu bude inficiran ovim virusom, dobra vest koja treba da mu bude saopštena jeste da će da ide na sajmište, to će značiti da ima takav oblik kliničke slike koje je blag i da će da stekne imunitet kroz taj blag oblik kliničkog ispoljavanja. Sami kapaciteti jesu poznati, to što ih ja ne mogu vama ovog trenutka izreći, to nemojte baš, negde oko 100 je na infektivnoj klinici, znam da je negde oko 400 u Dragiša Mišović, slično je to i sa KBC Zemun, ali u svakom slučaju te brojke posle ide VMA, jel tako i VMC, dakle kapacitet za smeštaj je preko 1000, ali sada je još dodatni smeštaj na sajmištu, tako da se u svakom slučaju radi o pripremi kapaciteta za 2000, pa kasnije za 6000, a u krajnjem slučaju i za 10000. Prema tome, to je za najcrnje moguće scenarije. I po tom pitanju, onoliko koliko znam, je da se postupno prebacuje, znači sa klinike za infektivne i tropske, gde sada se zadržavaju upravo najteži slučajevi, a sve što je lakše prebacuje se u KBC Dragiša Mišović.
Oni koji su potpuno laki, takođe se će se prebacivati na sajmište. Dakle, zavisi od kliničkog stanja.